da, tačnije, ko ti je okrenuo leđa, tako ću te otvoreno pitati. Pa svi ljudi, uglavnom sa kojima sam bila dobra, mogu reći svo vreme, sa njima se i čujem. Promenilo se tu nešto, recimo, Lady me nešto iznenadila. Ja kad sam izašla, na finalu sam se pozdravila i izljubila s njom, pa sam mi kažu, ljudi, pljuvala te, pričala da si sve smislila. Jo, kažem, dobro, nemam pojma. Tako da ja se sa njom nisam... Čak sam ja nju... Nije bila ni na žurci finalnoj. Čak sam ja nju zapratila, da li na TikToku, na Instagramu, ne znam. Jedan mi ljudi kažu, pljuvala te, Lady. Ja kažem, ma dobro, nema veze. A što se Matore tiče, ja se sa njom nijednom nisam čula, poslala sam joj nešto, vezano za ishranu nešto, pošto je ona sad u tome, trenira puno. I to je sve, nismo se nijednom čule. Generalno, ona je kroz sve vreme, svih par meseci koliko sam ja boravila tamo, uvek govorila da je sa mnom možda i bliže i u boljim odnosima nego sa Ivanom, jer njih dvoje su imali i rasprave i vređanje u jednom momentu. Sa mnom nikad, ja nikad nisam uvredila, nikad se nisam ni posvađala sa njom. A šta se desilo? Uvek govorila da je i bliža sa mnom, jer sa mnom razgovarala mnogo o nekim stvarima, a kasnije na kraju se ispostavilo, u nekom klipu sam čula da je rekla sa Đedovićem, pa ja sam bliža ipak sa Ivanom. Ja sam kao bliža sa Ivanom. To prvi put sam to čula od nje. Tada, u tom klipu, dok smo još bili unutra. A pritom je sa mnom sedala svaki dan i pričale smo o svemu. Tako da, ali kad se desila ova situacija, generalno, svi su se povukli i ja sam se povukla. Izbjegavala sam da sedim sa svim tim ljudima sa kojima sam dobra, jer nisam bila dobra ni za sebe, iskreno. Nisam imala ni snage da delim kako se osjećam sa drugima. Pomalo popričamo u prolazu i to je to. Jedino mogu da kažem za Bojanu da je uvek do kraja ostala ista i sada je. Ona je dobra i sa Ivanom, dobra i sa mnom i sa mnom se čuje, dobra i sa Matorom i sa svim ljudima s kojima je bilo dobra. Tako da Bojana je ista kakva uvek bila. Sviđalo se nekom ili ne, meni je ona za mene možda i najbolji čovek od svih tamo. Bez obzira što nismo nešto bliske, ali vidjet ćemo se, popit ćemo kafu sigurno. Tako da svi ostali ljudi, ne znam, Slađa Bošković koja je već i izašla kad se sve ovo desilo, ali je i znala neke stvari. Sa njom sam se i videla i vidjet ću, sa nju znam godinama svakako. Što je znala, jer si joj se poverila vezano za Uroš? Pa jesam, Ivana, zapravo Slađa je prva osoba kojoj sam rekla da mi je Uroš simpatičan, da ima lepe oči. To sam ja već ispričala. I Slađa je bukvalno prva osoba koja sam, prvi moj utisak kad sam nešto osetila, sam rekla Slađi. Čuvala je tajnu. Jeste. I kaže da je nije bilo ni malo prijatno. Kad se sve saznalo, nije znala kako da je reaguje. Da li da prizne, ali do tog momenta sve negirala. I njeni najbliži ljudi su mi isto to rekli, jer sam bila kod nje kući. Nikome nije bilo prijatno, a njoj najmanje. Da. Dobro, Uroše, ti reci mi, da li si se čuo sa nekim, eto mimo, spomenuo si Samira, je li tako? Da. Janjuša? Da, i Dari. Da li postoji neko s kim si u okršaju, možda putem medija? Mnogi su te spominjali u emisiji Narod pita, je li te neko možda onako, što bi rekao, potkačio da te je zbolalo? Meni neko direktno dođe nešto kaže, ja ću da mu odgovorim na način na koji zaslužuje da mu odgovorim. Stvarno se ne bavim realitijem posle realitije, niti gledam. Znači, gledam isključivo ono što mi ljudi šalju od snimaka, ni to ne pogledam većinu, koliko me... Znaš, pitali su me prekjuče za ovu emisiju što je bila prekjuče, kao si čuo ovo, si čuo ono, neko me zvao, kao što se ne uključi, ma ne pada mi na pamet, znači ne gledam te stvari, stvarno me ne interesuje. Dobro, ta emisija bila stvarno, ne... Njegova, Žana i... Jovana i Žana, ta emisija bila stvarno, bukvalno ja ne bih mogla 3 minuta da gledam, ne zbog Jovane, nego zbog ove druge osobe. Tako da, razumem da... Mislim, potpuno mi je sve jedno, svako mi je isti ko se koristi medijama, eto, da bi se nekom nešto obratio, da bi nekom nešto sad posle reality on kao pokazao, da bi nešto, to su mi... Ali Ivana, činjenica je da većina njih koji su bili sa nama unutra žele to i vole. I njima je nekako to. Ti mene sad, za koga god da me pitaš, ja ću ti reći, ali ne moram ja sad neke ratove da otvaram nove prozivke pa da čekam da mi neko odgovori. Jednostavno, ljudi su željni toga da budu stalno prisutni, a kao mene niko ne zanima. Ja sada živim svoj život, a vidi, jedva čekaju. Samo da im se ime pojavi negde, ako može na nekom portalu, mole se Bogu. Ali to je takav cringe, vidi. Užasni su. Meni je to, sad kad se završilo sve, da se kače ti storiji, to da neko nekog spominje. Meni je to, ja ne znam, ispod svake časti da pričam o tome. Slažem se. Iskreno ti kažem. Dobro, verbalni negde okršaj se nastave. Nekako to je kao da se nastavio, ne mu kažem reality, ali ti sukobi. Bilo bi možda i neprirodno da sad kao se svi vole. Jeste.
Ma okej, nema šta da se volimo. Naravno, na tebi je i na njoj i na svima da će da se neko odazove. Zavisi kakav bi se meni život svodio na verbalni okršaj s nekim iz realitija, nakon realitija, preko putem storije ili ne znam čega. Meni je to, znači, ne znam kako bi uopšte to komentarisao. Bebica i Janjuš vode takav rat. Ajde mi prokomentarišaš Bebicu. Ja nisam ni tako. I Teodoru. On te nije štedeo tamo, ti si... Čovjek je najveći degen kog sam ja vidio u životu. Znači, sad treba njega da komentarišem. On kao, ja sam čuo i ono kad je unutra rekao kao, ja sam kao poznat, po tome volim svađanje. Ti voliš se svađaš, druže, ti ne smeš abre da kažeš nikom. Ti ćeš meni pričaš o tvom profilu ličnosti ili Janjušu ili bilo kome. Pa taj bre ne sme da se, on kao jedva čeka nekog sretne. Mislim, stvarno mi je blam, Ivana, kunim ti sad ono unutra što sam morao s takvim nekim izdeformisanim budalama, bre, da ulazim u neke rasprave, da ja ovde pričam o bebici ili o, ne znam, bilo kome. Stvarno mi je to... Evo, rekao je za Janjuša žvalonja, žvaljonja, kako se već kaže, to zanimljivo. On će za neku da kaže da je žvalonja, jedva čekam da se stvarno sretne. Čovjek se odrekao dece zbog Miljane, čovjek dobija batine od svake ribe, čovjek je najveći idiot kog sam ja video. Mislim, bre, nek je živ i zdrav, ne interesuje. E, interesantno mi je sad kad si rekao, batine, naravno, ne želim da pričam o tome, ali te je Ivan upozoravao, rekao je da će Jelena da ti pokaže. Šta? Pa. Batine, ja? Preklapač. Pa to može da pokaže, to može samo takvim tipovima muškaraca da se dešava, kao što su Bebica, Ivan i ostalog. Samo takvim tipovima muškaraca to može da se dešava. Zato sam ja više... Ne podržavamo, naravno, ni to, ali kako je zanimljivo da ti on to rekao da ćeš da doživiš... Upozorio te na neki način? Nijema šta mene neko da upozorava, Ivana. Upozoren sam bio da ću doživjeti to od jedne dotične osobe koja je i na finalu, sad kad smo bili, probala da me udari i više puta u kući, pa nije uspela nijedan da me udari, niti može da me udari. Naravno. Dokle ja to ne dozvolim. Ja opet kažem, to može takvim profilima muškaraca se dešava. Ja stvarno to niti sam doživio, niti ću doživjeti. Dobro. Evo, Jelena je rekla naravno, u smislu da tako nešto tebi ne bi priuštila nikad. Ma, Ivana... Ma, nije do nje, do mene, mislim, i uvek je samo do... Jel to muškara? Mislim, ono što je glupa tema, ali je... Što si rekla, naravno, u smislu da to neće doživeti? Zato što je činjenica da i to što je uspeo nekada izazove kod mene takve reakcije, ni on ne bi mogao više, zato što prosto nije mi stalo više i ne može da više ni da me isprovocira osoba tako mi nimalo nije stalo. Ali sad ne bi... I ne izaziva svako iste reakcije u nama. To je prosto nemoguće. Takve reakcije u meni više mislim da niko nikada neće izazvati. I daj Bože, naravno, navijamo za to. Nema šans. 77-306, imamo nekoga na vezi. Halo, dobro veče, koga...